novogodišnja pauza je prošla, ne znam koliko je to odgovaralo našoj ekipi u malom futbolu, s obzirom da su krenuli dobro, ipak sve je završeno i već u subotu dolazi ekipa Bečeja. Jedan od stubova našeg tima, Miloš Stojiljković. Ne znam kako ste iskoristili ovaj period, ali ne znam i to da li je suvišno pitanje. Da li smo spremni za nastavak? Što se tiče ove pauze, za nas praktično nije ni postojala, jer mi smo trenirali svaki dan osim prvog i drugog kad su bili ti novogodišnji praznici, tako da spremno dočekujemo utakmicu u subotu i ekipu Bečeja. Odličan start. Sad pitanje da li smo se tome nadali ili ne, ostavimo, međutim, očigledno da ste ekipa koja je dosta toga promenila, nema Dragana Stankovića, sada svako od vas traži svoju šansu i u nekim situacijama i rešava utakmicu. Rekao bih da ste homogeniji nego što ste bili. Pa da, ako smo i ranije bili takozvana ekipa gde se sve vrtilo oko jednog igrača, sada više imamo prostora, tu su mladi igrači i više ima šanse za dokazivanje. Mi vidite sami po listi strelaca, po utakmicama i sve, svaki utakmica za blista neko drugi, tako da sad mislim da više delujemo kao ekipa, kao tim, što i pokazujemo na terenu, tako da mislim da su ovi rezultati zasluženi, posledica samo dobrog rada i prijateljstva i drugarstva koje vlada u našoj. Upravo to, rekao bih da vas krasi izuzetna energija. Pa da, mi smo svi prvo privatno drugari, prijatelji, pa tek onda saigrači i kolege na terenu. Hoćete li protiv Bečeja pobedom čestitati Piroćancima na ovu godinu? Pa mislim da im to dugujemo, da se iskupimo za onu bledu partiju protiv Tanga i da nastavimo naš uspešni niz u novoj 2013. godini.